Tema pismenog zadatka bila je Goetheova misao. Samo onaj zaslužuje slobodu i život ko se svakodnevno bori za njih. Ja danas neću da govorim o onima koji su shvatili temu koliko toliko je uspešno obradili, do kojih je doprla ta duboko humana Goetheova misao da svako ljudsko biće treba da se bori za vekovni ideal, lepšu i srećnu budućnost. Ja ću danas da govorim o jednom zadatku za koji nisam mislila da može da ga napiše neko od vas. U ovo naše vreme, ovde. Možda je nekada davno, u nekom drugom vremenu i na nekom drugom prostoru bilo neophodno da se čovek bori za slobodu i život. Ovde je uzaludan svaki rad i borba običnog čoveka. U društvu u kome živimo, ispod donje granice podnošljivosti, vladaju oni koji gledaju samo svoj lični interes, gaze norme morala, bore se za pozicije i vlast. Izlaza više nema, krug je zatvoren. Za nas više ne postojite, mi vam ne verujemo, izgubili smo svoje očeve, svoje ideale, svoju prošlost. Proklinjemo vas zbog toga što više ničeg nema pred nama. Si normalan ti? Nisam.